Pre 6 godina, kada je ostala bez posla u fabrici nameštaja Sloga, koja je otišla u stečaj, a gde se dugo bavila komercijalom, 52-godišnja Olivera Stanković iz Vladičinog Hana bila je prinuđena, kako je istakla, da počne da vozi taksi jer nije uspevala da nađe ništa drugo čime bi se bavila. Limitirajući faktor bile su godine. Nije bitno lokacije, znači vozim gde ima pozive, znači to, da li je Han, Vranje, Surdulica, nebitno. Kako ljudi zovu, tako i vozimo. Ima malo više posla nego što je bilo. Ljudi su bili u strahu da se voze, bilo je i nama neprijatno. Nije bilo, svakako nam je bilo teško, ali to je prošlo već. Kako biste opisali ovaj posao? Jeste zanimljivo, ali ovim poslom ne bi mogao svako da se bavi. Znači, to je ipak naporan posao. Morate da budete ljubazni, da li imate probleme ili nemate, to morate da ostavite u kući i jednostavno da budete nasmejani. Uglavnom sam uvek tu i zato me ljudi podržavaju i ne mogu da se na njih požalim stvarno. U početku su joj se dešavale prijatne, ali i neprijatne situacije. Sa saradnicima ima dobre kolegijalne odnose, a mušteri joj veruju jer sa njima uspostavlja prijateljske relacije. Nema nikakvih problema pri radu, a ni precizne planove za budućnost. Da se ne bavite ovim poslom, šta biste drugo radili? Koje je neko vaše idealno zanimanje? Ne bih mogla da nađem posao, s obzirom na svoje godine. Svi traže nešto mlađe, zato sam i došla do ovaj posao. Vi ste u ovom poslu samostalni, jel' tako? Da. I kako kažu, lakše je kad je čovek sam svoj gazda? Pa uglavnom, po meni da. Koliko zanimljivih priča čujete tokom dana? Da li mušterije pričaju sa vama dok se vozite? Zato što sam, eto, komunikativna i onda vole da se voze i to je to. Šta vam sve pričaju? Ima tu sigurno životnih priča? Ima svakojakih priča. Njeno radno vreme počinje u 6 sati ujutru i traje najčešće do 15 ili 16 sati popodne. Vožnje unapred zakazuje i dešava se da je ljudi zovu čak 10 dana unapred kako bi obezbedili sebi prevoz. Da li taksiranjem možete da izdržavate porodice i jesu li cene vožnje uopšte pristupačne? Pa jesu za sada, jesu. Hvala Bogu, mogu da izdržavam s obzirom da su deca moja situirana, rade, znači odraslu decu imam, sina i ćerku i mogu, a ja sam sama žena i to je to, mogu. Da li vam se dešavaju nekada možda neke neprijatne situacije? Dešavaju se, međutim izborila sam se sa time i to je to. Znači sad, posle 6 godina, mislim da je to prevaziđeno. Bilo je poziva u neko nedogledno vreme, ja te pozive sam odbijala, znači to su bile u neke kasne sate, pa onda pijani iz kafane, znači to je sve bilo, međutim sve je to prošlo i tako. Sad su već shvatili da sam ja jednostavno ozbiljni taksista, žena taksista. Nije mogla da definiše koliki joj je obim posla, odnosno koliko vožnji realizuje na dnevnom nivou, ali njen primjer definitivno pokazuje da podela poslova na striktno muške i ženske pada u vodu. Primjer ove žene mogao bi da ohrabri i ostale koje su bez posla i da ih motiviše da podrobnije razmisle o potencijalnim mogućnostima u borbi za egzistencijom. Halo, u redu je, odmah dolazim. Da.